ti, verovatno. Tonči Šulc, nisam ja vidim komentar Tončija Šulc. Tonči Šulc, da. Kaže, hello Nenad, the best year and you as well as you friends, go ahead, lafe, ok. Pozdravljam nas, javlja nam se Toni, sad ćemo da upalimo i ovde. I ovde ovaj zadnji live što je krenuo, samo da vidim da ga nađem sada ovde, jer to je na nema ljudi, nema problema. Tako, evo, kaže jedan watching. Toni Šulc je tu sa nama, evo i tu se, tako. Pozdrav Nenada, sve najbolje tebi, tvoje ime kao i prijatelj, samo napred, lafe, ok. Hvala vam što ste se polako vraćate svi, ajde mi ćemo sad malo da sačekamo da se prikupite, ja se izvinjam, došli do nekih tehničkih smetnji. Ja obično stavim svoj telefon na do not disturb, to ti je da ne može niko da te zove i da te prekida liniju. Kako je prošao, ne znam čak ni ko je bio čovjek koji me zvao, znam samo jednog Stanišu u svom životu, ali to nije, možda je to taj, ali ne znam da li ima moj broj čovjek. U svakom slučaju, kogod je zvao, ukinuo nam je prvi live i napravio malo problema, ali ne možemo da kažemo da je bio hejter, jel tako? To je bilo bez laža. Da, ne možemo reći, ali možemo se zapitati da li je slučajnost ili nije. Ne, upravo smo pričali, nastavnik i ja, rekao ja nisam u conspiracy, ali ako se baš nešto dogodi kad je neka takva pipljiva tema, možda YouTube neću da se ovo nastavi, pa da nas malo skrati, da nas smiri duhove, znaš, to je dobro, to je zdravo. Ali neće nas niko zaustaviti, tako da mi idemo dalje. Nema kod nas zaustavljanja, mi smo od drugačije sorte, a vi ljudi ako možete, kliknite like, zapratite nastavnika, imali ste u deskripciji nastavnikov link, sad nema ništa, sad je sve otvoreno. Nema veze, ne skiraš se ništa. Sve otvoreno, sad može da se pljuje i da se udara. To su oni htjeli. Ma moguće da je to i bio na kraju neki fazon, da ti iskreno kažem. Čekaj da moram malo organizacije ponovo. Znači, pričali smo o hejt komentarima i ustanovili smo da jednostavno mi nemamo pojma zašto neko radi, priča, a ako neko možda ima neku ideju, može da podeli s nama, pa proći ćemo kroz ove poruke, pa ćemo da vidimo nečije drugom tuđe mišljenje. Mislim, ovo je više između kreatora do kreatora, ali tu su i Život u Kanadi ženskog ugla, bio je i Tonči isto ima svoj kanal, bio je i Rade Vul i razume, ima tu dosta kreatora koji isto kreiraju i gledaju YouTube. Tako da, što ja kažem, ljudi zovu nas YouTuberi, u stvari ne, svi su ostali YouTuberi, a mi smo kreatori. Ja to tako vidim. Postoji razlika, slažem se, postoji razlika i to velika. Da. Jedno je napraviti nekakav snimak i tek tako ga objaviti na internetu ili uključiti live pa ili kritikovati druge ili ne znam nija šta. A drugo je kreirati, praviti, osmišljavati svoj vlastiti sadržaj i da ima nekakvog smisla, da ima nekakvu poruku i sve to. Aha. Da, upravo si, ljudi ne razumeju koliko stvari treba vremena za sve to. Posebno tek na početku, pa majko moja, meni 4 dana treba da snimim, da editujem, da postavim, da isklikam sve što treba da isklikam. Sačuvaj me Bože koliko je to bilo komplikovano. Ja sad uradim video kakvi 100 puta brže, ali i dalje iskustvo je to ipak pokrenulo, razumeš, da se dođe do neke te brzine, ali reci mi, imam pitanje za tebe, pošto ja sam malo drugačije povezan u mozgu. Kad si krenuo prvi live, da li te je bila trema, da li si ali najiskreniji, da li te je bila trema? Pa naravno, u svakom slučaju, ne samo prvi live, to se dešavalo nekoliko puta, zavisi sve od, pa šta znam, recimo u početku normalno da svako ima tremu, to je sasvim normalno. A recimo, znalo mi se desiti, ovako par puta sam bio u live-u sa nekim
ljudima koji su to htjeli dići na neki nivo, Mhm. pa da to bude kao nešto vrlo, vrlo ozbiljno, ono, i da ja trebam pričati o nekim ozbiljnim stvarima na nekakav ozbiljan način. I to mi je izazvalo, recimo, neku blagu tremu. Ali sad Mhm. da sam imao neku jaku tremu, nisam, znači, to uglavnom bude nešto, ono, u granicama normale, da tako kažem. Ja, ja. Ja sam ti nekako povezan drugačije, ja nikad tremu nemam. To je nešto što me Bog podario, da kažem. Ja mogu da To je stanjem sa super. ovog stadiona ljudi i da kažem i da uradim sve što treba da kažem, da uradim i ja odu svojim putem. Nekako jednostavno to ne postoji. Ja ne znam da li je zato što dobri ti radiš sa ljudima, mislim, ono, sa decom čitav život. I ja sam sa ljudima radio, možda je to doprinalo da dođem do to nečega. Ali znam, prvi put kad sam ono teo live da radim, pa razmišljam, rekao, zašto me nije trema, razumeš? Ipak je to kamera, mislim, sad ja sam sad otvoren za čitav svet, pa ono, znaš. Tako je. Sada, pitao sam sve to čisto iz nekog razloga. I sada, reci meni u sredini, u sred te tvoje neke, da kažem, malo treme ili nešto tako. Kako bi se osjećao da neki hejter zvekne nešto baš ono neukusno? Ja, odlično pitanje, da. Svi smo mi, da kažemo, imamo svoje slabe tačke, jel? I u određenim situacijama smo prilično ranjivi. To je Da, isto kao ono, nije isto ubiti medvjeda koji je potpuno zdrav, snažan, ili medvjeda koji je ono bolestan i ne znam ni ja, da. gladan, izgladnio i slično. Tako da kad smo ranjivi, pogotovo jel, pod tim uticajem nekakve treme i pritiska tog svog koji osjećaš, sigurno da će hejter tu doći baš ono da pogorša situaciju, 100%. Znači, tad ide ono sigurno još gore, može čak da izbaci ono iz takta, iz ritma u stvari, da izgubiš nit, da jednostavno da se pogubiš, da dalje ne Da. možeš ono ne nastaviti normalno. E Zato sada, znalo mi se tako nešto slično desiti. Ja sam recimo održao dosta nekih lajvova na TikToku. Ja sam aha, se u stvari, ako dozvoljavaš da ispričam to, potrudit se da skratim maksimalno. ne, samo polako. E, s obzirom da radim sa djecom u osnovnoj školi i djeca poznaju te tehnologije. Ja sam početkom, znači kad sam tek počeo raditi sa djecom, bio totalni, mi ovdje u Bosni kažemo duduk što se toga tiče. Ono, Da, nisam znao, znao sam upalit kompjuter i ugasit ga i ne znam osnovne neke stvari u Wordu nešto pisati, to je to. Onda ja vidim malo pomalo radeći sa djecom da su oni sa tom tehnologijom, ono, da kažem, puno napredniji nego ja, puno više toga znaju, ja to ne mogu pratiti. Ako hoću da, da ih razumijem, ako hoću da komuniciram s njima, moram ja to naučiti. I onda sam se upustio u to, znači, bukvalno od lajka koji ne zna ništa o kompjuterima, o tehnologiji, ja sam uspio da savladam da poslije nekih nekoliko mjeseci da instaliram sistem, tad je bio ono XP, jel davno je to bilo. Bilo ga je malo teže instalirati. Dobro, bio sam malo u prednost, pošto sam znao engleski, ono i tad prilično, i mogao sam se snaći sam u tom. Pa onda internet priključio i u stvari to je bio početak moje te neke nastavničke karijere gdje sam shvatio da je to smjer u kojem moram ići, da pratim te trendove. I onda sad danas ja dođem, ja sam prošle godine instalirao Snapchat, aha, čisto da vidim šta djeca tamo rade, kako to izgleda, šta je to. To je najnovija društvena, ja mislim sad trenutno i najpopularnija aplikacija koju djeca koriste. da. I vidio sam šta je, pa sam popričao s njima o tome i tako dalje. Mislim, naravno, poslije sam to da instalirao jer nema nikakvog smisla, to je isključivo za mlade, apsolutno. Njima je, oni sad tu stvaraju prijateljstva i druženja, šaljući sličice jedni drugima i skupljajući te neke vatrice, jel, potiče i ta aplikacija na to da se druže, da se konektuju, da se spajaju. I sasvim ok. Vidio sam prije toga, naravno, i taj TikTok, i djeca gledaju TikTok, pričaju o TikTokerima i tako dalje i tako dalje. Onda ja odlučim napraviti ću ja profil na TikToku da vidim šta je stvar. Prvo sam instalirao i malo pogledao i vidio sam da je to većinom ono neko smeće, nešto što može vrlo loše uticati na ljude. Hoćeš me zaustaviti nešto da kažeš? Ne, samo Ok, potvrđujem. ok. Ok.
I pomislio sam tada, zar ja trebam prepustiti tim nekim tamo probisvijetima i ne znam nija kome, da truje našu djecu, a da ja tek tako stojim sa strane i da to gledam. Ja sam onda napravio profil na TikToku i vidio sam da i ti sad tamo si me zapratio da pogledaš te videe i odlučio sam da skrenem pažnju na sebe mladih i da im kroz te neke videe sasvim normalnog i nerijetko edukativnog karaktera odvučem pažnju od tih loših, barem malo, koliko ja mogu. Kad bi svi nastavnici to uradili, zamisli koliki bi to tek tada poduhvat bio i uspjeh. I u početku ja sam naišao na ogromni otpor. Snimio sam par videa u školi. Ne sad, ne uključujući djecu, uključujući možda njihove glasove malo, ali snimajući sebe. I onda je to naravno došlo do uprave škole, do direktorice, pozvan sam na razgovor i tako dalje, u smislu da to ne smijem raditi, zabranjeno mi je bukvalno. Ja sam tad i njoj objasnio to, jel trebamo prepustiti tamo nekome i tako dalje na ovaj način, ko što sam sad rekao, i nastavio sam naravno da radim. Bez tih ikakvih snimaka u školi, nebitno, ali nisam odustao od toga. I onda sam počeo pokretati live-ove, u te live-ove su uglavnom dolazila djeca, učenici, dolazilo je djece osnovnoškolaca koji zapravo ne bi trebali to uopšte koristiti, TikTok, ali oni su tu svakako, tu cijelo vrijeme. Ja sam sad došao i oni dolaze kod mene u live, ja njih puštam, tamo postoji mogućnost da i njima dopustim da oni dođu tu, da komuniciraju, da pričaju i razgovaramo o različitim temama, pokušavam, to su bile lekcije, životne lekcije, tako nešto, ako mogu tako nazvati. I dakle, radio sam to dugo, tako da sam tu već stekao neko iskustvo kad su ti live-ovi u pitanju. TikTok je izuzetno okrutan, sad kad govorimo o tim hejterima. Znači, tamo je prepuno tih lažnih nikova, lažnih profila, pod nikovima, pod nadimcima raznim, koji upadaju u live-ove, vrijeđaju, znači, isključivo zbog toga dođu. I onda ja sam znao reći ovako, znači, dođe, ja pretpostavim da je to dijete, i počne da me vrijeđa, ili ako je odrasla osoba, svejedno, znalo je i njih biti, ja kažem, odlično, ispucajte se, ja sam ovdje jedan od rijetkih nastavnika, došao sam tu i potpuno vas razumijem. Vjerovatno ste imali neku traumu sa svojim nastavnicima i slično, sad to želite iskaliti, spoljiti na mene, evo, bujrum, izvolite, nije nikakav problem. Na taj način sam pristupao i pozitivno, vjeruj da se znalo desiti da mi se neki izvine na kraju zbog toga što ste uvrijedili, što sam napisao nešto loše, da potpuno se preokrenu znači došao sam s tim nekim stavom da kažem da prihvatam sve jer sam tu došao sa nekom namjerom, s nekim razlogom i normalno za očekivati. Sad YouTube je, što se toga tiče, da kažem, dosta drugačiji, blaži i nema tu toliko tih nekih ljudi koji dođu samo da pljuju, da truju, da vrijeđaju i tako dalje, ko što je na TikToku. Pa isto i TikTok je kao YouTube, ako ti možeš da klikneš ako te nešto ne interesuje, da ti ne preporuči takve kanale, ti možeš sebi očistiti feed. Može, svakako, samo što je to, izvini, nešto, samo što je to puno teže tamo, jer je njih puno više nego li neki normalni ljudi, tako kažem. To ti je baš posao sizifovski. Jeste. I tako onda izađeš live, prvi put trema i onda neko počne te bombarduje. I reci mi šta ti obično u takvim nekim momentima uradiš? Jel odgovaraš? Da. Evo ovako, sad, danas, kad imam toliko iskustva, da kažem, prilično, evo, dešava mi se sad u live, ne znam ako si pratio, ako si imao priliku, da dođu tako i da vrijeđaju i da ja uzvratim ono što ti malo prije kažeš na neki kulturan način. Politički korektno. Da, može se tako reći. Ako je on napisao budala, recimo, zna se to desiti, ja kažem, vidi zašto si došao da se potpisuješ tu u mome live-u, što ti tu treba i slično. Ali vidiš, kad koristiš tako velike reči, on to ne razume.
To razumeš? To je najveći fazon, on nije skonto što ste to da kaže. Ako ne razumije, ako nastavi, onda naravno idem na blok, blokiram, jel šta drugo, ako nastavi. Ali ima i koji razumiju, pa onda nekad negdje, recimo, sad upadaju, počeo sam i to raditi, upadaju u live, a pretpostavljam da su i to mlađi djeca, jel slično, jer nastavnik ih privlači, onda dođu da gledaju, pa počnu odmah sa nekim pitanjem, nerijetko sa privatnim, koliko imaš godina, ili ne znam ni ja šta predaješ, slično. Ja onda kažem, stanite malo, hajmo prvo kad ulazite u live, isto ko da dolazite nekome u goste u kuću, dobro večer, dobar dan, pomoz Bog, selam aleikum, hvaljen Isus i Marija, bilo šta recite kad ulazite, da jednostavno nekakav odraz kulture je to, jel? Pa tek onda možemo pričati o nekim drugim stvarima i slično. Mislim, nema veze sa hejtom, ali opet je odgojno, jel? Treba na taj način pokušati prvo nekako, da kažem, preodgojiti ljude ili odgojiti. Pa tek onda najlakše blokirati, to je najlakše. Evo, upravo sad, ako izvinim što prekidam, upravo sad što pričamo, oni ne želim još da ih blokiram, zato što želim da me čuju. Eto, vi ste pričali o svemu tome, moje se lice nije promenilo u jednom momentu. Stvar je u tome što da ja sad ovo pročitam i da se iznerviram, ja bi njima samo dao malo više neke snage, znaš, nečega. Ja to ne vidim. Stvar je u tome što sam ja malo pametniji postao, što sam ja, pre nego što sam krenuo da idem sa live-om, pošto nisam imao pojmu bez live-a, ja sam se edukovao, ja sam izašao na internet i gledao sam sve moguće fazone kako da zaštitiš sebe na live. I jedan od tih fazona je da ovako klikneš ovo dugme i da kažeš hide this user on this channel. I tako. I ti njega blokiraš. I onda uzmeš ovako ovog drugog i njega blokiraš. I onda uzmeš ovog trećeg. U stvari, to su bilo samo dva. Čekaj, bio je još jedan. Pa nije valjda da ih je toliko već došlo. Nema, evo, 27 ljudi, 3 budale. Možda ovog trećeg ako nisam, postavit ću on opet neku glupost, pa ću i njega ponovo, nije problem. Samo da znaš, ja nisam vidio komentar, vjerovatno nije niko drugi osim tebe. Nije niko drugi i zato i kažem da je jako bitno da se čovjeka radi hejt komentara, i drago mi da smo krenuli hejt komentara, pošto dosta ljudi ne zna da ti možeš na svom YouTube studiju, ali na kompjuteru samo, možeš setovati sve loše reči koje ti ne želiš da se ikad pojave na tvom kanalu. I one će se ovdje pojaviti, kao na primjer message je stavljena na hide, da niko ne vidi dok ja to ne pročitam i hoću li ja se da se pokaže ili neće se pokaže. Čak ni ja ne vidim poruka dok ne kliknem, znaš. Tako da ja mogu da kliknem, to mogu da pročitam. Sada, kad sam tek krenuo, napravio sam grešku, pa sam budala, čitao što su ljudi napisali. Razumeš? Mislim da sam razumio, to je ono neiskustvo što bi rekao. I tako možeš bukvalno otići na svoju platformu i budi kreativan. Napiši, jeste, malo je gadno, malo je čudno, ali moraš sve najveće bljuzgotine da napišeš tamo koje ljudi mogu da iskoriste. I veruj mi da, evo, ja kad kopam onu rupu, najviše pregleda imam, da ja mislim da možda u zadnje 3 ili 4 live-a da se možda ni jedna ružna reč nije pojavila. Možda je jedna i to je ono baš da bude ono ekstra kreativan, pošto sam ja bio kreativan. I onda ja to zapamtim ili uradim screenshot i onda se vratim i dodam tu reč. I tako da to sve blokira, razumeš, i ništa se ne vidi, razumeš. I onda sada, što ja kažem, evo ja sam lupno stavio, umeđu ostalog i rupa sam stavio u lošu reč, razumeš. Da. I sad i kad neko napiše rupa, ono će ga zablokirati, on neće pokazati. Razumeš? Ali bukvalno moraš, lista je ogromna. Jer jednostavno ako se ne zaštiti, evo, koliko nas, 32 nas je ovde, neće loša komentara zato što su ljudi bolesnici. I sad on je blokiran sa mog kanala, on vjerojatno nije blokiran sa tvojeg, ali pošto oni ne znam koji je tvoj kanal, nećete tamo ni naći i idemo dalje. Hoćemo da pročitamo malo poruke da vidimo šta se naravno, ne smijemo zapostaviti gledalce. Da ne zapostavimo naše divne gledalce. Evo imamo 26 gledalca, 20 lajkova i to je ovaj treći pokušaj, je li tako? Tako je. Treća od sreće.
Ja, Tonči nas je pozdravio ponovo sve. Rekao je pozdrav Nenade, sve najbolje tebi i tvojim prijateljima, sam napred, Lafe. Život u Kanadi je sa nama opet. Idemo like za ovaj kanal, pomozite svom sudjelovanju. Veliki like and share and sub, ok. Od Tonija. Welcome to, to sam ja stavio. Lep pozdrav od nedavno, nedavno pratim oba kanala. Marija Bosanka kaže. Marija, hvala ti što pratiš i nastavnika i što pratite i nastavnika, što pratite i mene. I mnogo nam znači, ljudi ne razumeju koliko taj jedan mali subscribe znači. I like, i share, i komentar. Hvala vam. Kaže BH Road Stories, kaže BH, dobro večer svima. Da, ovo sam bio fulio. Pozdrav za nastavnika od Perišića. Nema ljudi, dobro večer. Tebi goste, podrška od mene i hvala za jubilarne subscribe još jednom. Adila, video sam da je, ja mislim da je traveling nešto, neki kanal, ne mogu da se setim, je postavio post da ljudima fali još malo da dostignu do 1000 pratilaca. Ja izađem na kanal i ono piše 999, rekao 1000. Hvala vama što ste s nama, hvala što nas pratite. Baš lijepo. Trebamo se pomagati svakako. Naravno, svakako. I pozdravlja nas, naravno. PH večer, nećemo čitati koliko pozdravlja koga. BH Road Stories kaže, nema toliko nastavnika, verovatno u vezi ono što si pričao. Da. Hvala BH Road Stories, evo ja bih samo da i pozovem ljude da se pretplate na taj kanal, zaista divan kanal, vidjet ćete ljepote naše Bosne, odnosno puteva u Bosni, ali i prirode kroz koju se putuje kad se vozite našim tim bosansko-hercegovačkim putevima. Earthquake Weather kaže push like and subscribe. Posao u Kanadi, interesuje me šta vas dvojica mislite o tezi 99% negativnih komentara dolazi od kolega koji šalju komentare s lažnim profila. Ja ću ti odmah posao. U stvari, ajde pročitamo do kraja pa ćemo se vratiti na posao u Kanadi. Ja se s ovim ne slažem nikad. Ja se s ovim ne slažem ni 0,01%. Dobro. A tu ajde pročitamo ovo. Život u Kanadi ženskog ugla kaže, Nenade, pravimo live, ti i ja, pa ću da ti ispričam moje iskustvo kako je to rešavam. Važi, život u Kanadi, dogovorit ćemo se, imate moj broj telefona pa se čujemo. Nema nikakvih problema. Bilo bi mi drago. Kaže, nešto, nemam pojma. Lola, ostavi Zoran Balkan Boje, pozdravio. Zoran Balkan Boje sa nama isto, to sam preskočio slučajno, izvini Zorane, molim. Kaže, Sanja, možda je zločesti ljudi uvijek bilo, ali nisu imali anonimnu pozornicu i dobru masku. I možda je ignorancija najbolje oružje, isključivanje iz programa isto dobra ideja. Ignorancija je najbolje oružje, što god više hraniš tu životinju, ta životinja će više da te napada. I što više hraniš sa svojim, jedino je tako i hraniš sa svojom pažnjom. Oni hoće pažnju, kad ne dobije pažnju, on će naći neko drugo, treće, pet. I to je, meni je žao onoga što je u redu iza mene, ali ja jednostavno nemam vremena sa to. Ali da se vratimo sada na posao u Kanadi. Zapratite ljudi posao u Kanadi, života i ženskog ugla i sve ove kanale što vidite, sličice i ove dobre nikove, zapratite jedni drugi da vas ne posjećam. Treba to svima. Pitanje je bilo, interesuje me šta vas dvojica misle o tezi od 99% negativnih komentara dolazi od kolega koji šalju komentare sa lažnim profilom. Znači, samo nešto da pročitam. Pa evo taman možemo da pređemo na mišljenje broj 2, na pitanje broj 2. O sukobima među kreatorima odlično
Ovo je to. Tačno je ovo sada fino leglo ovo pitanje, baš mi je drago. Kao uvod, da. Baš mi je drago da si pitao. Nastaviš, hoću ti reći prvi, pa ću onda ja reći svoje mišljenje. Nema problema, evo hoću. Prvo da kažem, ja se pitam za motiv tih ljudi, zašto bi tako nešto radili. Druga stvar, također se pitam otkud im vrijeme da praveći neke lažne profile, pa da idu tamo da pišu uvredljive komentare nekome drugom. Vjeruju da ja apsolutno, evo meni žao što ja ne mogu da ispratim, recimo kod tebe sve, kod Britanca, kod par još ljudi koje želim da pratim, razumiješ, i volim da gledam i želim da pružim neku podršku, ali ne uspijem sve da ispratim jer jednostavno nemaš vremena. Nema vremena, ne? Možda imaju vremena ti ljudi koji možda ništa drugo i ne radi, jedino tim se bavi, ali onda možda, zahvaljujući tome, ima dovoljno vremena. Ja zaista nemam. Ali stvari u tome, izvini što te prekinem, stvari u tome što ja znam za neke koji to radi, ali oni kreiraju. Ja ne znam sad dobro, ne mogu da kažem njihov kvalitet videa, da on možda ne potroši toliko vremena koliko ti i ja i neki drugi kreatori, ali oni stvaraju i ovo rade. Sad, meni je to najčudnije. Jer to su naše kolege, to nije neko, to nije hejter, to je kolega. Možda to i počinje na taj način, kako je ovo Život u Kanadi napisao, da oni zapravo na taj način pokušavaju praviti neki content. Dakle, da prvo izazovu taj neki sukob tako što će sa ti nekih lažnih profila nešto napisati, pa možda čak nekad i nešto vezano za nekog youtubera i slično, ili sami sebe za svoj kanal, kako bi izazvali taj neki sukob. To mi djeluje kao neki razuman, pod navodnicima, razuman motiv, jel? Za drugo, ne znam zaista zašto bi neko tako nešto radio, zašto bi pravio lažne profile i išao tamo nekim kolegama, youtuberima i pisao. Osim da, eto, to radi da izazove neki sukob. Ili ako i on ima u sebi tu neku mržnju i želju da komentariše na taj način, i to onda razumijem. To je jednostavno u ljudima. Ja vjerujem da je to jednostavno u ljudima, ta potreba, i oni tako hodaju, gledaju od live-a do live-a, od videa do videa i pišu i tako. Da. Neko mišljenje. Zolneš, izvoli, izvini, ja sam završio. Jel mogu ja? To je nastavnički pozdrav, dižeš 2 prsta. Ja sam to jedno vrijeme kao pozdrav, pa... Aha, je li dalje 2 prsta u školi ili nije? Jest, pa da, tako što djeca javljaju. Da. Davno je bilo. Ja lično mislim da ima veze sa kreatorima, a da više ima veze sa prijateljima od kreatora. Ili ja stvarno mislim, i to je, znaš kako, ne mogu da kažem i prijateljima, to su ljudi koji ljude ne poznaju, razumeš? I ja sam imao situaciju da mene čovjek prati i on gleda i on je umislio s mojim prijateljima, razumeš? On umislio da on može dobiti kod mene u kuću da mi nacepa drva ili ne znam nije što, da ja njemu odam da popravim, da promenim ulje na auto. Razumeš, mi se ne poznajemo. Ja čak i ne razgovaram sa njim. Nije to ono da sam ja podigao telefon ili pitao nastavnika i nastavniča. On nije kreator, nije gledalac, razumiješ? I takvi ljudi, neko, znaš ono kaže fene, znaš. Takvi ljudi će za neki ljude svašta da uradi. I onda taj neki kreator koji neko možda ne voli, on će možda samo da šapne, znaš, kad ima live ili kad napravi video, nastavnik ili nema ljudi, nema ni problema, rekao je ovo i ono, i ti ljudi neće ni otići na moj ili tvoj kanal i da pogledaju, nego će da počne da pljuje, brate, da to nema veze s vezom. Tako da ja mislim da ti kreatori možda imaju, mislim, svi mi znamo koliko treba se otvori kanal, nije to 5 sekundi, to je ipak nekoliko minuta dobrog posla, da ti otvoriš email adresu, pa dok ti ovo, sve to mora proći vremena. A opet, dosaditi, razumiješ? Ovako je lakše, ova puška ubija mnogo više, jer onako ima lupam 3000 pratilaca, nek 40 ljudi počne da te zeza, mislim, to je
ogroman broj ljudi koji nije normalan, razumiješ? Da. Da svakom ispiraš mozak, ne, to se mora eliminisati odmah u startu i to je to. Najiskrenije, ja ću ponoviti što uvek kažem, ne mogu oni toliko brzo praviti kanale kako ja to brzo mogu da eliminišu. I to je zakon fizike, to je ono, razumeš, ne možeš nikad dobiti više od onog koliko daješ i to je to. Tako da, ja lično, Slobi, evo lično da se obratim sada, ja lično mislim da to nisu samo kreatori, da su njihovi fanovi, da kreatori imaju načina da zbune naroda, da nešto kažu, da nešto urade, da bi ovi sad skočili na tebe, da to nešto nije normalno. 100%, evo recimo da kažem da sam ja bio, evo govorimo o tim sukobima, bio na neki način uvučen u takvo nešto ili pokušali su, hajde bolje možda tako da kažem, da me uvuku. Nakon što sam snimio video o psovkama i svađama na YouTube, odnosno na društvenim mrežama. I onda jedan od najpoznatijih YouTubera ovdje u Bosni i Hercegovini, možda i u regionu, i on je sad više streamer nego li kreator sadržaja, da bi uradio reakciju na taj moj video. I mislim, ja sam shvatio tu njegovu reakciju više dobronamjernom nego li lošom i više u smislu da on objasni zašto zapravo koristi psovke u svojim nastupima i tako dalje, da bih ja poslije toga dobio hrpu tih nekih njegovih, što ti sada kažeš, fanova i uvrede u toku lajva, pogotovo da ne govorim o tome, koji nisu shvatili suštinu te njegove reakcije. Da. Jednostavno to znači krene na taj način, ali ono što je na kraju dobro u svemu tome, ono što ti kažeš, to dugme sakri s mog kanala ili blokiraj ga i doviđenja. Imao sam također jednu situaciju, dakle lično iskustvo, kad sam napravio video o takozvanim piramidama u Visokom u Bosni i Hercegovini. Aha, da, vidio sam, gledao sam. Da. I kada su, tamo još uvijek stoji stotine komentara koji mene mrsko brisat, u kojima oni mene vrijeđaju na najgnusnije moguće načine, jer nemaju drugog argumenta osim uvrede. Tu sve ti branioci tog glavnog gore koji kao otkopavao te piramide i kopa sad te tunele pod zemljama i pod zemljom, tako dalje. I oni tamo umjesto da iznesu neko mišljenje, neki stav, neki normalan komentar, dakle vrijeđaju, mislim, na razne moguće načine. Tako da može to vrlo lako da izazove upravo sukobe, zahvaljujući tim fanovima, što ti kažeš, koji će se uključiti da brane svog idola, i to tako onda postane neki, čak može postati trend. Da. I može postati glavna okosnica kanala, odnosno kontenta kanala. Glavna okosnica. I to je. Ja mislim da to ne može nikako biti zdravo, ali eto, opet, to je samo moje mišljenje. Druga je stvar, opet da se ogradim ovdje, ovo moram dodati. Druga je stvar kad se ukazuje na pogrešne stvari, kao što neki ljudi rade. Ukazuju na pogrešne pojave na ovome YouTube-u, ukazuju na lopovluk, na prosjačenje, na prevare i tako dalje, to u potpunosti podržavam. Ali opet, kada je u granicama normali, bez psovki, bez vrijeđanja na nekoj ličnoj osnovi. Moraju te reči se moraju birati, to je to. Da, ne možeš biti. Sad kad smo razmenili ta mišljenja u vezi sukoba u kreatorima koji se kriju jednih od drugih, imaju sukob. Aj sad u vezi sukoba s kreatorima koji se ne kriju, koji jednostavno, ja ne znam da li si ti video, ali ja sam u zadnjih, zato mi je pala ideja ovo da pričamo o ovome danas, o ovoj temi, zato što sam u nekoliko navrata bio na live-u kad je neko napadao nekoga, direktno ga napadao, kreator napada kreatora radi nekih stvari, neću imena spominjati, odmah da budemo jasni, nije bitno. Nemam nija namjeru apsolutno nikoga spominjati, niti bi trebalo neko da se pronađe, prepozna o ovome što mi govorimo općenito, iznosimo svoje vlastito mišljenje, što je sasvim dozvoljeno na YouTube-u. Kad bismo mi sad to uradili, mi bismo postali jedni od tih koji izazivaju namjerno te sukobe, a nama nikako nije cilj to.
Upravo tako. Kad bismo htjeli, mi bismo sad lako ovdje skupili 100-tinjak, možda čak 1000 ljudi koji bi tu nas gledali, pratili. Upravo ali tako. Tih ljudi, bolje imati ovih 30-40 normalnih ljudi nego ne znam nija 1000 tamo nekih koji uživaju u psovkama i ne znam nija vrijeđanjima i tako dalje. Sada, o čemu se radi? Izvini, molim te. Ništa, samo priča, znači nije nikakav problem, nema potrebe da... Slučajno sam naleteo na post da neko prati nekoga. Imena se koriste, pravo se imena koriste. Da se koriste neki screenshotovi. I dalje ja nemam pojma o čemu se radi, najiskrenije ti kažemo, niko ništa nije objasnio, sve samo stoje neke slike, neko optužuje za ovo, neko optužuje za ono, i onda ja skontam da su to 3 kreatora koje ja znam, razumeš? Da. Pošljem jednom i drugom na isti, ovom na post, ja ovom na post pošljem, napišem isto da je verovatno neko došlo do neke pogrešne komunikacije, da ovo treba da se reši između njih, ne treba čitati sve da zna o čemu se radi. U svakom slučaju, ako ste bili prijatelji toliko dugo, da ne dugujete sebi i toj drugoj osobi, da nazoveš telefon i ako je treći uključen, napravite svi to u isto vreme i razgovarajte o tom. I riješen problem. I riješen problem, razumeš. Ali ne, koliko sam čuo da je to bilo na nečijem live, je bilo da su psovke padale, da su ginuli jedni sa drugima, da to je bukvalno da su bili blizu jedno drugo da bi krv pala. Zato je jako bitno ono što sam rekao na samom početku. Izađi na svoj YouTube studio, stavi sve bezobrazne reči tamo i ništa od toga se ne bi ni videlo. Jer oni su toliko psovali da je to haos. Tako da ništa toga ne bi videlo, a ovo bukvalno sve. Ja nisam bio tu, neko treći mi je rekao za to da pogledam. Najveći fazon, ja sam se vratio, to je još uvijek bilo na netu. Znaš kako live ostavi kao video. Ja sam pogledao, doduše nisam mogao da vidim šta su pisali, ali sam mogao da čujem šta je osoba govorila, čitala i molila ih da prestane. Bukvalno, molim vas, prestanite ljudi, pa nemojte, pa znaš, i došli su na live kod ozbiljne osobe, nije to sada neki 15-godišnjak koji želi tako nešto, nego to je osoba koja je ozbiljna, koja to ne treba. Sad ti meni objasni kako ja mogu da se posvađam s tobom i da te mrzim toliko da ja sada tebe, a nismo nikad pričali na telefon, nismo nikad odgovarali ono da kažem. Možda i jesmo da kažem, ali da smo pričali, vratno i podigao telefon, pa bi te nazvao, pa bi ti se nagovorio, razumiješ, ne bi čekao da budeš negde na lidu. I šta ti misliš o tome, šta je to, šta se tu dogodilo, šta se čoveku u mozgu to dogodi, da on može sve to da izlupa, da napiše i da se toliko svađaju, troje ljudi upite. Da je to bio totalni haos, da su uništili bukvalno taj live. Pa vidi nešto, mene ne bi začudilo da je sve to unaprijed dogovoreno. Čisto radi kontenta, radi toga... Ne na ovom kanalu. Dobro, ne mora to biti, ne mora biti taj slučaj, ali Ne, čekaj, upravo si, možda su oni to radili za sebe, ali su izabrali taj kanal, možda, verovatno, ja sam siguran da taj kanal nema veze s tim, ali vidiš Vidiš, moguće i to, da skrenu pažnju na sebe, da bi, i da bi započeli neki sukob, a onda ga poslije nastavili u smislu da može da se gradi nešto na osnovu toga i da se zarađuje. Jer vidite sad jednu stvar, ja ne znam da li se zaboravio sam sad, tamo ti stavio i tu tačku u planu za večera, za razgovor, ko su ti ljudi koji gledaju takve, koji na YouTube sceni imaju taj neki stav mrzitelja, odnosno sukoba i tako dalje. Ko su ti ljudi koji vole, uživaju u sukobima, uživaju u svađama, uživaju u psovkama, uživaju u svemu što je ružno, što, ne znam, što je baš niska neka ljudska pobuda. Šta se to dešava u tim ljudima? Otkud to izvire? Ne znam, ali psovke stvarno uopšte nisu potrebne za ovako nešto. Ja sam u stvari prestao da gledam par kanala, zato što nemaš više ni shorts da vidiš, ni video da vidiš bez
bez psovki, razumeš? Ja sam na taj način teo da kažem par puta, ovo je sve moglo bi isto biti smešno bez psovki, nisam shvaćen verovatno, ali onda to razumeš. Jednostavno, znači da ja vidim, ako nisi deo solucija, onda si deo problema. I onda ja tebe neću podržavati, ja nisam deo toga. S vremena na vreme ja uđem, još uvek ih pratim, razumeš, s vremena na vreme uđem, pogledam, ako bude u narednih par meseci vidio da se to nije zaustavilo, jednostavno ću te neću pratiti više. Jer to nije ono što ja želim da bude. Ne želim da to privučem na svoj način, zato što sam ja tu. S kim si takav si? Jasno, naravno, i ja to tako ignorišem. Meni se dešava u zadnje vrijeme nakon te reakcije koje sam spomenuo malo prije, da jedan protivnik tog youtubera stalno tako nekakve postove tamo stavlja i označava mene, da bih ja to vidio, ja to jednostavno zanemarim, odnosno ignorišem. Ne želim blokirati tog lika, nemam pojma, nemam potrebe sad nešto njega da blokiram, niti mi to nešto predstavlja pretjerano, a u tim postovima tamo nema veze nikakve sa mnom, nego sa nekim tim stvarima koje su se negdje nekad desile na nekim live-ovima, što ja nemam pojma, apsolutno nemam veze nikakve s tim. Nikad čuo, nikad vidio, i ko što ti kažeš, izgubiš se, ne znaš o čemu je riječ, mislim, šta sad tu odjednom, ovo, nemam pojma, čovječe. Šta ja tu imam da se petljam? Ja kažem, opet podržavam borbu protiv nečeg što je loše, protiv nepravde, protiv lopovluka, protiv trošenja na YouTube, eto i to je jedna tema koja se može obraditi. Šta sam još htio reći? Te nekakve prevare, ima i toga, kao skupljanja donacija, pa onda uzimanje da se koriste i tako dalje. To je mene fuj, baš dno dna. Ja ti kažem, najiskrenije, taj deo me uopšte ne pogađa, ako su ljudi blesavi da doniraju tamo nekomu da bi taj neki nekom trećem, mislim, to je do njega. To ne možete da vas pitati čitav svet, razumiješ. Ali meni je dao tih ljudi koji nikad neće dobiti tu donaciju. Onda je bolje da se neko stane u kraj, ali kako? Treba ti dokazati, treba to, razumeš. Tako je, ništa bez dokaza konkretno. Ma meni su ti ljudi gavi, znaš, imaš nakači se nekome starcu tamo na leđa ili starici, nebitno, i onda non stop to tamo kako je jadno, kako je teško, pa stvara situaciju još gorom puno nego što jeste, manipuliše zapravo ljudima, masama, igra na njihove emocije, na osjećaje, i veliki broj tih ljudi koji to doniraju su ljudi koji isto tako ne žive baš lagodno i lijepo. I zarade taj svoj novac teško, krvavo, i onda šalju tamo nekome iz samilosti, a zapravo sve to na kraju bude obična prevara. Zarađuje hiljade i hiljade na svojim pregledima. Ti takvi videi po 100.000 pregleda dobiju začas, za nekoliko dana. To je nevjerovatno koliko je to popularno. I to je s jedne strane zarada, s druge strane ovamo donira se u nešto što nije baš toliko potrebno. Da. Hoćemo da pročitamo malo što su ljudi pristali, da ne mislim da... Hajmo, ima komentara. Gde smo stali? Zoran Balkan Boy je rekao, ništa nećemo, što sam rekao, nećemo čitati, što se potpuno među sebe, to je ništa od toga. Sanja 0110, da ne čitam čitav, kaže, možda je zločest ljudi uvijek bilo, ali nisu, a to smo već rekli, možda je ignorancija najbolje oružje. Jugoslav, pozdrav Jugoslav, kako ste, hvala vam što ste došli s nama, kaže, bio je kod Lole na kanalu, znači Lola nam je nazad uživo, Lola je preživeo, dobro je. Opet Lola po Britancu, a trolovi su okupili da se naslađuju. Evo vidiš, Lola i Britanac prijatelj. I Jupi napala nastavno. Jupi me napala, a ja ću morat malo nešto odraditi, ali ja mogu pratiti dok. Tu sam, uglavnom neću se izgubiti. Nema problema. Ne diraj dok meće koja. Nešao, pričam s Nešom. Britanac i Lola su, ja mislim da prijatelji da što mi napravno govore da tako nešto kažu i to onda ispune totalni haos. Ali dobre su, dobar je Lola.
Pozdrav svima, Primus Modese, Primus pozdrav za tebe, hvala vam što ste s nama. Bez potrebe smetaju, kaže Jugoslav, evo i Primus bio, pa zna. Znači bio je, samo su napravili ovaj live da prikupi narod. I da bude svega i svačega. Ali to je, vidiš, to je takva vrsta kanala, da je to dostupno, da je to u redu, da ako oni mogu tako, to je do njih. Kaže, halo Đorđe, pozdrav za vas, široka tema ljubomara i zavidnosti ljudi koji nisu ostvari. Ja se ne tangiram priče uopšte, Jugoslav ne bi ni doći na metu. Da vidimo šta je ovo. Aha, ništa, to ćemo preskočimo. Dobro jutro, večer svima od puta, pogled iz kabine. Pogled iz kabine, pogled za vas. Čuo sam za vaš kanal, nisam stigao da vas pogledam. A vi ako možete zapratite nastavnika i zapratite moj kanal, nastavnik je nastavnik. Tu je. Ti tako niko, nastavnik 44. Hvala vam puno. Nastavniče, jel me čuješ? Čujem, super. Jel ti je niko ne nastavnik 44 da ti ljudi mogu zapratiti? Jeste, tako je. Dobro, napiši ga ovako. Vrlo je jednostavno pronaći, samo napišite nastavnik i mislim da je prvi na YouTube, s obzirom da je kanal. Aha. Kaže Primus, Nenad, jel to Nimbus iznad glave? Ne znam šta je Nimbus. Šta je Nimbus? Hvala. Da nije Nimbus, ona je Oreal. Kaže moja Dana da je to neka vrsta oblaka. Ajmo na green screen. Nimbus, kumulusi, da, kumulusi. Aha, dobro, eto, kad nismo shvati foru, nije smešno. If I didn't get the joke, not bad. Izvini, Primuse, ja sam ti propao slučaj. Dobro jutro, dobre volje, kaže Knežević Mihajlo. Dobro jutro za tebe. Dani kaže, moram da počnem, nažalost, od porodice i obrazovanja. Ako neko jednostavno nema konstruktivnu kritiku da ukaže na eventualne probleme ili nešto onda što treba. Onda nema pojma o čemu govori, samo bes. Upravo tako, ja se slažem s tobom. Posao knadje, posao to nečega, paketika strašno, zovem, ubiješ. Ubio sam neki poklon. A sad mogu i poklon, vidiš, nemam nikakve. Nije mi dao YouTube. Ne znam zašto. Eto, sad znaš da postoji pokloni. Nešto slično kao na TikToku. Uglavnom, to su donacije, neke vrste donacija. Aha. Da, super. Hvala što drugo. Kaže, Toni, personalno, lično misli, ali ne zna, vi nemate problema od kreatora od botova, koji su neki ljudi, neku ruku ljubomorni i ne vole vidjeti da je neko krenuo postavljati videa. Pa ima i toga, da ti kažem, Toni, ja verujem da je na kraju to je ljudi, to nema vreda, jednostavno takve kakve, ja mislim da se može primetiti, ali se može izgledati. U osnovu svako ima šansu da krene postavljati video, uzred YouTube, AI, zašto pa njima neinteresantno od kada je nova postava YouTube, to se dešava. Ja bi se samo nešto ovdje nadovezao na ovaj Tončijev komentar, ako dopuštaš da kažem, svako ima šansu da krene postavljati sve. U tome je možda najveća caka, što ima toliko dosta tih nekih koji imaju želju da je ljima nekako to uraditi, ali nemaju hrabrosti, nemaju kreativnosti, nemaju znanja, nemaju ništa. I onda iz te neke komore baš sigurno taj pojam poluju što već rade ili vrijeđaju, pišu hejterske komentare i tako dalje, čisto da bi ispraznili to iz sebe.
Za njih je Da, da, da. najbolje sanje, ništa drugo, samo na ignori, to je to. Možeš dalje. Da. Kaže mi Primus da je opet zvuk katastrofa, ja ne znam kako me ti čuješ, evo sad sam stavio slušalicu. Bio je, sad je bolje, sad je odlično. Dobro. Nisam imao pojma. Ali evo meni sad isto nešto zvrnda ovde. Ma joj bre, nije ni ovaj YouTube nešto je više bio. Kaže... do mobitela neš? Šta? Da li je do YouTube-a ili je do mobitela, rekao? Ma mobitel je, šta YouTube zna? Mobitel je iz 2018. A to? Kaže, ima neki koji su jako inteligentni pa manipulišu drugima i stvaraju, to je upravo ono što smo pričali, i stvaraju tako neku već unapred odabranu stranu i tebe koji želiš da budeš neutralan, da izabereš njihovu stranu, jer ako nisi sa njima, onda si protiv njih. Upravo tako. Imamo pozdrave. Upravo tako. Ja uvijek imam nešto prokomentarsati, prosto. Samo napred. Samo reci. I ti ovi ljudi što gledaju, slobodno nek napišu. Hoću reći, izvrsno primijećeno od BH Road Story, BH, upravo tako se dešava i to sam upravo i doživio, jel, trebaš birati stranu. Ja ne želim da biram ničije strane, ne želim nikakve klanove, ne želim ništa, ne želim Bravo. Ako nešto nekog pojedinca podržavam njegov rad, ne podržavam njega u potpunosti kao osobu i sve njegove moguće postupke. On će možda nekad nešto reći sa čim se ja ne slažem ili uraditi nešto sa čim se ja ne slažem. Ali ako podržavam nešto što radi određeni segment, to je nešto sasvim drugo. Ja nisam automatski pripadnik nikakvog klana, niti jedne, niti podržavam neku stranu i tako dalje. Ali to pogrešno rezonuju i da ispadne tako. Da. Ajde nek mi samo neko opet napiše, jel bolji ton sada kad sam stavio ovu slušalicu. Nastavnik me čuje. Super je ton, da. Super, baš mi je drago. Pošto sam opet pročitao da je, kaže, ton je loš, eto. Evo ovako, šta još imamo ovde? Kaže, pozdrav Nenadu, Ana ode noć, to je naša koleginica, pozdrav Nenadu i nastavniku. Stanja kaže, za sve su krivi Chemtresi, šalim se. Ne znam i šta su chemtresi, eto. Ma to ti kažu avioni za sebe ostavljaju one... Aha, chemtrails, ja, aha. Dobro, ja. Dok ja ukapiram, Bože dragi. Kaže, podiže se, my wife know, moja žena zna šta, ja nemam pojma, eto koja sam ti operacija, možda bi trebao početi da gledam televizore. Pa zato imamo ženu pored sebe, Alma nije sad trenutno pored mene, ona je izašla... That's why we have a wife. A kad bude tu, ona baš tu da me dopuni, da mi pomogne, mislim, ogromna pomoć, tako da zahvala se svojoj Dani. Ja. Evo, kaže mi Ana da je ton i dalje loš kod mene ovde. Ja ne znam zašto. Što se mene tiče, ton je izvrstan. Sad ćemo da opet da ga isključimo, pa ćemo da vidimo. Čekaj. Dobro. Sad ću duga se dupali mikrofon, pa ćemo da vidimo. Evo kaže, Primus, ne može da se sluša koliko je loš. Jel bolje sada ili ne više? Možda je opet do interneta. Grmi, evo ja nešto čujem. Čekaj, Nešo, grmljavina usred zime, šta se tu dešava? Da neće neka... Ili da ne ide onaj asteroid naš od prošli put kad se... Pa ko će ga znati? Ne znam šta je stvar. Ja pročitam komentare, ako se ja dobro čujem, ne znam sad kako je stanje sa mojim zvukom. Ne znam. Evo, ugasio sam i Wi-Fi sada, da vidimo, ne ništa bolje. Prihvatljivo i okej. Hajde, pričaj pa da vidimo kako će. Pa vidjet ćemo, evo, ja sam mi svišao pod službalicu, pa sad mi recimo, opet mi napišite ako ne možete. Evo sad ja ni tebe ne čujem. Kaže Marija da je do tvog mobitela, najvjerovatnije. Pa nemam pojma, stvarno.
Čekaj, vratit ću ovo ponovo, ako radi, ako ne radi, onda ćemo ništa napraviti. Neki drugi live. Nema, grmi nešto. Imaš li ti slušalice nastavnike? Možda je do tebe, evo. Ne, ja direktno na mobitelu. Pa ja sam direktno na mobitel, ali pitam, ako imaš slušalicu, uključi pa da vidimo. Možda će bolje da radi. To nemam. Evo. Neko mislim ja slušalice, nešto nisu mi, ne pašu me uopšte. Ali ja sad super zvuk, ne znam na što oni misle. Nemam pojma, evo kaže mi Jugoslav, kaže da je moj mikrofon otišao, ali ja sam i radio bez mikrofona i preko telefona i preko slušalica isto. Znači nije ni do mikrofona, ne znam ja čega, ne znam šta da radi. Nastavnik se odlično čuje, ja sam problem. Ništa nastavniče, morat ćeš ti da praviš live izgleda, pa ukineš ti mene, ne vredi. Pa ne bih ja ukinem u stvari, nisam uopšte planirao večeras live, tako da ništa od toga. Mi možemo prekinuti kako god hoćeš, mislim, meni je... Pa ako me ljudi ne čuju, ja ne znam jesi ljudi žale, ako ne čuju, onda ne znam šta ću. Hajde, evo neka kažu, ako smo neslušljivi, ako zaista toliko je loše, onda nema ni smisla da dalje lajvamo, eto, ne znam. EA Business Company. Ko je EA Nasir Business Company? Pa ćemo onda reći, znam na koga misli, je li to tvoj pratilac? Jeste, kaže on me čuje. On me čuje. Nastavnik je okej, Nenad, nek on priča, pa ti drugi put. Nastavnik je okej, Nenade, nek on priča, ti drugi put. Pričaj, nastavniče. A ja ću da pišem. Ajde, dobro. Evo, ja ću nastaviti s komentarima. Samo malo vraćam gore, pošto sam sišao na dno. Evo ga. Znači, Nemanja Pauničić je napisao čao, pozdrav za Nemanju. DJ Mrak Darko, to je naš DJ Darko, malo sam Darko gledao neku noć tvoj live, ali nisam imao mogućnost da pišem, tako da znaš da sam zapratio. Pozdrav za nastavnik, pozdrav za njegovu kolegu, slučajno sam letio na ovaj live, pozdrav za vaše društvo, naravno pozdrav i za tebe. Kaže, Primus u gaste u pozadini grmi. Primus se kod Neše je to grmljavina i ja mislim da, evo vidiš tamo iza ovo razbijeno staklo, mislim da je onaj asteroid od prije ne znam koliko vremena kad smo Nešu imali live o tome pogodio zemlju i kod njega, evo vidite, i staklo popucalo. Mora da je negdje tamo bliže njemu nego li meni. A mi smo udaljeni jedno 100.000 kilometara. Pozdrav na dobre ljude sa malim UPM Gus, evo UP je tu, vjerovatno si ti nju vidio malo prije. Ne može slušati, kaže Primus, zato sada evo ja samo i pričam, pa ćemo vidjeti hoće li Neša uspjeti šta da popravi tamo. Nimbus je, dakle, Gus me pozdravio, pozdrav Gus, hvala puno što si tu, naravno, kod Neše u live. Nimbus je onaj krug što imaju svijeci iznad glave ili vrsta oblaka. Pa da, to sam ja rekao, to se još zove, jel tako, i oreol, jel? Ako sam u pravu. Jasmina Gavrilović pozdravlja, pozdrav Jasmini. Ton je loš, šteta, Marija Bosanka, Nenade, zvuk je katastrofa, bit će bolje, Nenade, kaže Sanja. I treba nam utjeha, naravno, odnosno Neši, da podrška nije utjeha, podrška, bolje tako da kažem. Veliki pozdrav za gospođu Danu Nešu i za nastavnika Matko je izuzetno kulturan i dobar mladić, vidite kako on pazi prvo gospođu Danu Nešu pa nastavnika, pozdravlja, veliki pozdrav za Matka, hvala što si došao. Večeras su Nešin live i razgovor sa mnom kao gostu. Isa Kurtanović, pozdrav za Isu. Primus kaže nije dobar to nikako, grmi kod... Primus se provjeri da li kod tebe grmi tamo, da nemaš neku grmljavinu, da nije oluja, da ti neće poplava, da te neće voda odnijeti ili nešto se još gore desiti. Pozdrav od Istanbul vjerovatno, pozdrav za Istanbul, veliki pozdrav.
Ajde, ovo što je loš ton, to da ne čitam. Interferencija sa nekim drugim, chat live. Interferencija. Ne, šta znači interferencija? Da mi prevedem, molim te. Sa nekim drugim, chat live. A sad te ne čujemo uopšte, ili pričaš nešto? Bio sam isključio, ne bi li došli s tebi. Koje je pitanje bilo? Kaže interferencija. Ništa te ne čujem. Interferencija sa nekim drugim. Interferencija. Aj, ne, ja vez, idemo dalje. Ja. Možda vas dva, ali nama koji vas pratimo nije, ne nade do vašeg mobitela. Ja slušalci imam ko da sam u Donbasu. Nema veze, popraviš za drugi live, kaže Sanja. Hvala Sanja za podršku našim Neši. Pozadi nešto fura, dobro, nastavnik se odlično čuje. Baci slušalce kroz ponistru. Nemoj primus, vrati se, idi po slušalce. Ko je ovaj novi lik? EA Nasir Business Company. Evo, ja bih zamolio tebe da pogledaš nastavnikov kanal, dakle YouTube kanal Nastavnik, samo upisati u pretraživač na YouTube-u, vrlo lako je pronaći, pa možeš pogledati šta nastavnik snima i radi, pa i upoznati se malo bolje s njim, ako ti se svidi, naravno, jedan subscribe. Kada Neša govori, obzirom slušalce, dobro, ok, nastavnik je ok, dobro, Habibi, šta je Habibi? Hajmo junaci, idemo dalje, naravno, ništa, onda ovdje ide pitanje u chat. Ja sam pratio kanal, nema ljudi, nema problema, pitam ko je drugi čovjek u live-u, evo ja sam upravo objasnio, hvala ti što si ponovio pitanje, nadam se da si me čuo sada. Pozdrav dobri ljudi, poštovanje i sve najbolje, kaže Ciciban, pozdrav za Cicibana, također poštovanje, sve najbolje od nas, i od mene i od Neše, dobro večer Ivan u čatu, dobro večer Ivanka Dezdarević. Nenade, mislio sam samo dobro, to zbog tona, nije zlonamjerno, ma naravno da Neša nije shvatio zlonamjerno primus, kako god, vjerovatno se nešto i našalio. Sad ne grmi, kaže primus modest, možda sad kad Neša šutio ne priča ništa. Da, posao u Kanadi šalje gift, hvala i u moje ime, naravno za Nešu je gift. Sad ne čujem ovog gosta, kako sad ne čuješ mene? Ja kažem da je to tebe, ti mene ne. Da, sad je okej, kad se Neša javi, zaista grmljivo je neprijatan zvuk. I ko je uopšte gost? Interferencija, miješanje, uplitanje. Aha, hvala Mihajlo, hvala što si nam objasnio. U redu, kaže, dobro, vjerovatno se ga čuo. Senad Đanković, dobro večer svima na live-u i velika podrška za Nenade nastavnika. Dobro večer i hvala puno na podršci Senade. Rade se priključio. Dobrodošli, hvala vam na solidarnosti. Dakle, postao je član kanala, tako da znaš Nešo, evo dobio sam novog člana Radeta. Rade nešto sigurno želi dobrodošlicu i raduje se tome prisutno. Nenada na hlađenje, ne. Čas i morao sam jednostavno, nije bilo druge nego da ga... Hoće nešto reći? Ma izvoli, smiješ reći, naravno, iz ćoška se može pričati. Nije, evo sad ti kad pričaš ti meni prekidaš, baš mi pomalo odzvinjaš i te čujem da te rečem, ali sam te razgledat posle sam kao da je, ne znam, da ne verujem da je signala, ne znam šta je uopšte, ne znam, ovo mi je prvi put da mi se ovako dogodi, šta da radim. Pozdravimo za Mostu, da pozdravim Sena, da pozdravim sve i hvala vam svima na svim komentarima, evo i Radovu, posle mene, hvala Radovu u moje ime. Recimo, ako se čujem bolje da nastavljamo, ako ne, ako ćemo da morati ovo s nekim da ostavimo. Možemo dodati novu temu, da šta, pa hoćemo nastaviti. Ja ne znam da li me ljudi čuju, evo neko piše i da me ne čuje više, nemam pojma. Ja te čujem. Dobro, Nasir Business Company pitao da li ja kopam za municu, ne još uvijek, ali ću uskoro da počnem sa kopanjem. Ne znam šta više da kažem, Nešo, možda je najbolje da završimo s obzirom na ove sve poteškoće i
Ne znam. Pa ako me kaže posle Kanadi loš zvuk i nastavnik ponekada prekine. Znači nije samo do mikrofona, kažemo prvi put mi se ovo stvarno događa, ne znam šta je stvarno, ali neka ljudi odluče da prekidamo, pa i to je to. Drago je tu. Ako nas ne razume, onda je potrebno i nastavljati sa ovim, možemo ostaviti neki drugi put nekad. Ma da, slažem se s tim da prekinemo i da nastavimo nekad drugi put. Ja bih samo pozvao ljude, ne znam koliko me čuju, da podržite Nešu. Ja mislim da Neši pod hitno treba neki novi bolji mobitel. Ne znam kako će to, hoće li uspjeti da dođe do toga, ali možda ta neka podrška koju evo večeras vidim pružate, koliko ko može da pruži, možda mu pomogne da konačno nabavi neki novi mobitel koji će zadovoljavati njegove potrebe. To je ono što ja mogu reći. Neko je negdje, pa dolazi do propuha definitivno, to se slaže. Propuh je negdje promaja udara, brate, da. Ništa, narode, onda nastavniče, hvala što ste pokušali nekoliko puta večeras, vidiš da samo početka nije išlo kako treba. Evo, samo da ti kažem, evo, posao Kanadije, njegov komentar je sada sklonjen zato što je pomenuta rupa, a čovjek je samo napisao sledeći put iz rupe bolje se čuje. To je ono što sam ti rekao, da moraš ubaciti sve te neke reči, da se to sve, ja ću sada puti da se vidi. Ti ipak obriši tog spiska. Da. I onda kažem ti, ja sad vidim da ga ne vidim, da ga pustim da se svi vide i to je to. Danas sam odgledao Nešin video mob. Nešin video Marija Bosanka, to je onaj telefon koji sam kupio 2018. A ovaj sam kupio 2000, ne može da se vidi. Ovaj je ja mislim po 2012. I ovaj uzimam kao da mirror screen, da mogu novom da snimam, da mogu novom da vidim što se događa, a izgleda i ovaj polako. U stvari danas sam dobio notifikaciju da još malo imam vremena više moćni i da koristim neke aplikacije, pošto je tako, znaš kako oni to hoće, da ti steraju da moraš da kupiš novi i to je to. Ništa neš, evo ljudi pišu i Drago isto da ne može slušati, da ubija uši, tako da to je to. Laku noć, dobri ljudi. Pa se vidimo u nekom novom live-u. Hvala vam svima što ste bili s nama, znam da ne čujete, bolje da prestane, a nastavniče, nisam vidimo i čuje. Prijatno, doviđenja. Ćao.